više načina kako se odbraniti na ulici ili u javnom prevozu ukoliko dođe do nasilničkog ponašanja. Tu su pepper sprejevi i elektrošokeri i upravo o tome razgovaramo i sa mojim sagovornikom Nemanja Antić je sa nama, pa da vidimo koliko žena dolazi upravo u prodavnicu da kupi i koliko se njih interesuje za ovu vrstu samoodbrane. Kod nas u šopu, što se tiče sredstava za samoodbranu, konkretno pomenutih biber sprejeva i šokera, mnogo više te stvari kupuje i poručuje ženska populacija, a takođe ovaj deo muške populacije koji ih kupuje, pretpostavka je da daju svojim suprugama, deci, majkama, sestrama, drugaricama. Ispostavilo se da su to sada legalna i legitimna sredstva samoodbrane za urbane sredine, gde trebaju raznorazni prevaranti i napasnici, a takođe i psi lutalice, ne treba ni taj deo zapostaviti. Postoji više vrsta i pepper sprejeva i elektrošokera. Da li možete da nam prikažete, eto, na primjer, od najslabijeg pa do najjačeg koji vi trenutno posjedujete? Vidim da je u vašoj ponudi i lampa. Da. Pa evo, da vam pokažem što se tiče elektrošokera, znači njihove cene su od 3.000 do 100 eura, do nekih 12-13.000 dinara. Oni su interesantni jer njihova jačina se kreće i do 500.000 volti. Naprimer, vrlo interesantno je da ovaj pokreće jedna mala baterija od 9 volti, a jačina je čak 500.000 volti. Efikasan je i preko odeće i preko kožnih zaštitnih predmeta. Lako se otkočuje. Naprimer, imate ovde situaciju gde se on koristi kao lampa i kako to izgleda. Potrebno je samo napraviti tet-a-tet dodir sa nekim napadačem. Takođe, efikasan je u odbrani protiv pasa lutalica, ali pre svega se misli na fizički kontakt u nekom slučaju, ako se neko napadne. Elektrošokeri su po novom zakonu o oružju svrstani u D list, što znači da su zakoniti i mogu da se posjeduju za punoletne građane, a što se biber sprejeva tiče, sva lica preko 16 godina starosti mogu da koriste biber sprejeve. Sada postoje razne milimitraže, 12, 15, 17, 50 mililitara. Korišćenje je takođe vrlo lagano, imate ovde jednu kočnicu, pritiska se ovde i sprej ide obično 3, 4 ili 5 metara. Preporuka je samo da se ne koriste na bliskoj razdalji jer možete i sebe da povredite i nikako ne u zatvorenom prostoru jer može da se kontaminira, da kažemo, prostorija. Sadrže taj kapsikum, to je jaki ekstrakt ljute paprike koji zapravo iritira naš tkivo, suzne, usnu duplju, jezik, nos i tako dalje. I fenacil hlorid koja je laboratorijska hemikalija koja radi to isto. Radi se, da kažemo, o povredama tkiva koje traju do pola sata, znači ne naprave vam trajnu štetu, već dovoljno da možete da dobijete taktičku prednost da pobegnete i tako dalje. Što se cene tiče, idu od 1.000 do 5-6 hiljada dinara, plativi su svi. Imamo ovde jedan veliki za zaštitu ljudi koji rade u prirodi protiv velike divljači, ne znam, medveda, jelena, divljih svinja. Moram da kažem da su kupci uglavnom stariji ljudi, pretpostavljam starija populacija, daleko, debelo, punoletna, pretpostavljam da izvestan broj njih kupuje to i za svoju decu. Dugo vremena nismo imali nikakav, da kažemo, zakon, pa se ta roba kupovala, praktično švercovala po pijacama. Danas je dovoljno da odete na internet, preguglate biber sprej i da poručite preko nekog sajta. Hvala vam najlepše što ste govorili za emisiju 150 minuta. Čuli ste kako se kreću cene, na koje sve načine možete da se odbranite. Ono što je bitno jeste da su sve ova sredstva za samoodbranu legalna. Možete imati 16 ili 18 godina kako biste posjedovali pepper sprej ili elektrošoker.